Razgovori kom. Zadovoljstvo mi je da sad pričamo sa jednom od retkih devojka, zapravo jedna od dve, tri devojke koja je ovde na ovom skupu, Gorana Tomanović. Gorana će nam reći čime se ona bavi, koja je njena oblast interesovanja i po čemu je poznata u domaćoj internet zajednici. Ono čime se ja bavim jeste trenutno i business consulting i uglavnom radim znači, za inostrane firme u industriji čelika. Ne znam, to je jako malo poznato ljudima. Kitu stil je tako nešto? Ne, uopšte nije vezano za kitu stil, uglavnom je vezano znači, za proizvodjače čelika kao što su Leman, Mital, recimo, Zenica i s druge strane ovaj, firme koje se bavaju trgovinom, Malsin, svako neke stvari. Ono znam za te da. Pradveše se nadam. Da. Ovaj, možda je to zanimljivo što čak ponekad kad kažu Steel Lady, što je šala, naravno. A s druge strane, trenutno, pored tih interesovanja i studiram i aktivna sam i na ovom forumu, tako da... Da, Gorana sam reći, znači ona je prilično vredna devojka, kaže nam, znači šta, gde si ti ove, što se tiče akademskog obrazovanja, gde si ti sve aktivna, gde si ti što se tiče znanja? Što se tiče akademskog znanja, moram da pohvalim, znači, moje profesore, a s druge strane i ono znanje koje sam stekla na više elektrotehničkoj školi, sada visoka škola strukovnih studija za računarstvo i elektrotehniku. Zatim sam na četvrtoj godini ekonomije, naravno paralelno studiranje. Koji smer? Pitanju, bankarstvo i financije. Logično je. Da, logično je. A s druge strane, trenutno sam i na postdiplomskim studijama iz elektronskog poslovanja i MEUR-u na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. Zahvaljujući profesoru Varagiću sam uopšte ušla u elektronsko poslovanje, tako da je on poznat po tome što ljudi jednostavno uče u to. Da li imaš neke informacije o nekim investicionim fondovima koji dolaze u Srbiju, koji su zainteresni za internet? Što mogu da kažem da jeste da postoji venture capital fond, strani, znači američki, koji jednostavno ulaže novac u nove projekte. E sad, ono što sam ja govorila na e-trgovini na Paliću ove godine, 19. aprila mislim da je bilo, i danas mogu istu stvar da kažem, mada sam mislila da ću imati nešto mnogo veće, iz prostog razloga politička situacija venture kapitalistima ne odgovara toliko, što je jako nepovoljna situacija po nas koji želimo taj kapital i da živimo taj venture capital život. Na neki način što ja kažem da je to nešto ipak drugačije. I ono što je važno napomenuti jeste što ljudi ne razlikuju, ne prave razliku. Ako imaju neki dobar projekat, on može biti jako dobar. Međutim, ne mora da bude primarno. I ono što je jako važno, ne smete nikada gubiti vjeru i nadu da ćete da uspete u tome. Ono što je najvažnije, znači svi mi spominjamo neki profit, investitoru nije važan profit, nego mu je važan rast. Znači, rast i samo rast. Ukoliko vi imate, recimo, sad su to više ekonomski termini koje ne želim da spominjem, želim da me svi razumeju prilike. Njemu je važno da oseti sigurnost u tom projektu, da ima ko da ga nosi, ko da ga radi, da ga iznese godinu, dve, tri, da izađe na tržište da i da ga posle prodaje. Da li tvoje iskustvo govori to da su menadžeri postavljeni obično iz zemalja odakle su venture kapitalisti ili oni nađu sposobne menadžere iz lokalne znači, zemlje, što bi bilo zapravo i logičnije, da, koji poznaju te prilike u toj zemlji, mislim. Da. Recimo, za tržište Balkana, region Balkana, venture capital fondu u okviru koga sam ja trenutno, znači imamo treninge sedmično, i ti treninzi... Kako se zove taj fond ako nije, znači... Ne mogu, pod ugovorom sam, jer zaista to je nešto što je nam pod ugovorom bilo, da ne govorimo, ipak smo mi članovi u okviru svega toga. Nema veze sa životinjom, nema veze sa tigrom i tako, ne. ne možete izbiti čak. I sad, recimo, suština je bila da imamo situaciju, menadžeri koji dolaze i treniraju nas, rade sa nama, oni između nas traže ljude koji zaista mogu da podnesu sve to što treba da se podnese kad se dobije taj kapital, odnosno kad se uđe u fazu provere vašeg projekta, vašeg rada. Pa onda naravno i kasnije. I ono što sam ja primetila da je 30% menadžera samo naših odavde, znači 70% inostranih. Mi smo imali treninge kompletno na engleskom jeziku, ne znam, čak nam se dešavalo... To si u Beogradu imala treninge? Da, u Beogradu. I tri su bile u Budimpešti. E sad, situacija je bila takva da smo morali, recimo,
da razgovaramo sa njima o svemu, pričamo i nekad bi se desilo da inostrani menadžer, normalno mi ih ne poznajemo, dođemo sa njima, razgovaramo, pričamo, oni se predstavljaju kao da su isto tako neki ljudi koji imaju projekte, razgovaraju s nama, u suštini tek posle toga mi vidimo ko su, odnosno ja sam videla jednu situaciju, doživjela i saznala ko su oni. Jedna gospođa koja je znala meni mom projektu, samo mi je gurnula onako pre ulaska u lift, kao počni da pričaš, ne znam, o svom projektu i o sebi. Ja sam onako, šta da pričam sad, čudno mi je, zašto da. Ja da pričam? Mislim, gest je bio sam, zašto bih ja to pričao? Ja sam onda rekao kao, pričaj, samo pričaj, poslušaj me. Ja sam ušla u lift, e to je onaj lift i 5 minuta o kome sam ja pričala, ne znam da li je poznala to s njima. Ušla sam u lift i pričala sam po blesu, znači onako kao jednostavno mi je došlo u minuti da kažem sve ono što imam, nekako. Ne znam executive kako to... summary u liftu. Jest, ali čak i sažetio od toga. Ispričala sam ono što sam imala. Naravno, hvala Bogu, lift je stajao na svakom spratu, to mi je bio spas, inače ne bi imala nego možda mi. Da. Tako da, zanimljivo je to kad vas ljudi primete i onda recimo dođete u situaciju čovjek vas bledo gleda i osjetiti se kao što sam ja ovo radila. Međutim, on posle toga rekao sledeći četvrtak, 15 do 5, molim vas dođite pre treninga na sastanak. Koliko ti je sve to, gde si najbolje obrazovanje, da li si obrazovanje stekla u domaćim akademskim institucijama ili si dosta toga naučila preko knjiga, interneta? Moj put je čudan u tom smislu jer sam ja na Višoj tehničkoj školi poznala profesora Varagića. Na njegovom predmetu internet marketing napravila sam neki kao internet marketing plan. U suštini to je bio plan za neku tehnološku inovaciju. Nisam imala pojma šta je to, onda su me profesori nagovorili da se prijavim takmičenje najbolje tehnološke inovacije 2006. Inovacija za čkovak, da. Da. I prijavila sam se tamo da bi, znači evo sad je već godine dana da sam ja taj projekat kao završila i napisala biznis plan na okviru takmičenja, što je izuzetno dobro takmičenje jer ljudi nauče kako treba da se pišu biznis planovi i šta treba da se radi. I nakon toga ja sam dobila nagradu kao najmlađi i najuspešniji vođa na takmičenju, jer zaista sam bila najmlađi, a sve su bili doktori nauke, ja sam tada imala 22 godine. Ukratko, konkretno kad bi dobila 1 milion evra, šta misliš da je najperspektivnije ti kao neki, ti kao neka osoba koja je u tom postavi s neko vreme, gde misliš da je najperspektivnije ulagati novac u Srbiji? A obzirom da posjedujem egzaktne podatke o tome, ono što ja mogu da kažem baš iz tog Venture Capital fonda, biohemija, znači organ, u suštini svi se orijentišu ka organskoj proizvodnji hrane, tako to je jako, jako važno i biohemija je jako važna. Pored toga, genetski inženjering, znači to su, baš u to ljudi ulažu. Misliš u Srbiji to, recimo Miodrag Stojković, ono u Leskovcu što imate? Da, u Srbiji projekti postoje, samo mi ne znamo za njih. U tome je problem i nisu poznati, a s druge strane IT je jako važna grana, znači softverska industrija i ja obzirom da sam iz te grane, ja bih u nju uložila najradije, a što se tiče isplativosti, pa mislim da bi se recimo genetski inženjering onako dosta isplatilo, evo platio. Da Srbija zaista ima potencijala i u softveru, i u genetskom inženjeringu, ima mozga, znači nije to... Znači ono, ti si pobornik srpske pameti, ja? Pa jesu. I mislim da srpska pamet ne treba da idem u inostranstvo. Ja sam to par puta poželjala kao možda ću ovdje ne mogu više da radim na 1000 gluposti najde. A šta ako ta srpska pamet u Srbiji shvati da radi za recimo 400 evra, da su potencijali ono, iskorištenost potencijala 30% i da inostranstvo može mnogo bolje da uradi za sebe i za ono za koga radi. Jednostavno mislim da mladi ljudi treba da se postave tako da ne idu ka tome da radi za nekoga, nego da radi za sebe. Da. Znači nekad malo intuicija onako da se i da se pusti na volju i kreativnost i mašti i što sam jednom rekla u traženju finansijskih sredstava da bismo započeli neki projekat treba biti isto onoliko kreativan koliko smo bili kreativni u kreiranju tog posla, znači tog projekta. Šta je za vas interesantnije, proces dolaženja do rešenja ili samo rešenje? Šta je za tebe recimo? Proces dolaženja, da. Definitivno. Mislim da je to onako dosta kreativan, uzbudljiv period. Onda ako dođete do rešenja kao ja uradio sam nešto, to je odlično i shvatite dobro, stigao sam dotle, ali ja to moram da napredim. Nema, znači ne smije se stoji, jer ako se stoji, vi ste propali. Što i sad kad žest kaže, ono, ako se na jednom mjestu, tapka... Onda ste već ono... Onda je već ste tri sprata ispred. Da, zahvaljujem se Gorane na izdvojenom vremenu, na vrlo zanimljivom razgovoru. Pretporučujem, ako vas zanima investiciono bankarstvo i slične stvari, da se malo
nađete neke informacije na internetu, a verujem da možete bez problema da se obratite Goranu.